Unučić je pozdrav. Juče sam imao goste. Raspalio sam roštilj i ostalo mi je dosta roštiljskog mesa. Samo da znate, 2 kg mesa za 4 ljudi je previše. U svakom slučaju, kako to meso ne bih bacio, danas ću da napravim leskovačku mućkalicu. Ja neću učiti nekog ili objašnjavati kako se pravi leskovačka mućkalica, nego ću pokušati da je napravim prema inputima koje sam dobio sa strane, koje sam video na nekim receptima, na videoklipovima i tako dalje. I ono što mogu sa vama da podelim na kraju iskustvo kada probam da kažem kako je ispalo. Pa ako vam se bude svidelo, vi pokušajte da uradite isto kao ja. Hajde da krenemo. Da, između ostalog ovako, pošto pravim mućkalicu, ja ću danas da napravim i domaći hleb. Bilo bi glupo da pravim tako fino jelo, bar tako ljudi kažu da je odlično, a da koristim onaj industrijski hleb koji je sav od aditiva i kao vuna, znači ništa ne osjeća ga čovjek dok ga jede. Hajde, krećemo polako da to uradimo. Unučići, ovo je posuda od livena gvožđa. Ako ovo još niste nabavili, gledajte da je nabavite što pre. Znači, mnogo jela spremam u tome i pečem. Danas ću prvo u njoj ispeći hleb, a posle toga ćemo u njoj spremati mućkalicu. Idem prvo da je stavim u rernu, da se zagreje, kako bi mogao da ispečem hleb. Ostavit će da se greje jedno 40-45 minuta i onda će ona biti spremna da u nju ubacimo testo. Tako. A ovo ćemo podeliti na 2 dela. Formiramo veknu. Tako, napravit ćemo 3 reza. Ide na lopatu. Idemo napolje. Ubacili smo hleb u rernu, 45 do 50 minuta na nekih 150 stepeni do 170. I onda ga vadimo, vidjet ćemo kako će ispasti. Dok se peče hleb, mi ćemo pripremiti sastojke za mućkalicu. Zato što ćemo mućkalicu kuvati i pripremati u istoj čini u kojoj se sada sprema hleb, odnosno u istoj posudi. Idemo sve sastojke doneti ovamo, iseckat ćemo luk, pripremiti papriku, pečenu papriku, paradajz, beli luk, sve što nam treba i onda kada izvadimo hleb samo nastavljamo sa mućkalicom. Povrće treba dobro obrati.
iseckat ćemo luk i papriku. Papriku sečemo na sitne komade, ne pretjerano sitne, nego više kao trakice. Ostao je još beli luk koji ćemo dodati kada bude ovo napola dinstano. Njega ćemo ostaviti za malo kasnije. Stavljam ga ovamo, sklanjam i vadimo hleb. Čini ostavljamo u njoj, odmah krećemo sa dinstanjem pa će staviti rašporak. Ovako izgleda hleb. Ovako, unučići, na ovu količinu povrća koju smo mi stavili treba će vam između pola deci i deci ulja. Znači ne treba preterivati, ali mora ga biti dovoljno da bi to povrće moglo da se dinsta. Sačekat ćemo da se ulje malo zagreje. Ovo je sad vrelo zato što je bilo u redni pa se peklo, morat ću izbjegavati, znači greškom se uhvatim uvijek za njega, onda ispečem prste. Bacit ćemo povrće. Već cvrči. Ovako, ovdje imamo 3 glavice crnog luka, jednu baburu crvenu i 3 šilje žute. Sada dinstamo samo to. Znači ćemo promešati. Tako, sad ću dodati jedno, pa ne znam, pola deci vode, čisto da ima malo tečnosti unutra, poklopit ću i onda će se to praktično dinstati i uparivati samo od sebe. Sipat ćemo vode. Vratiti poklopac. Smanjiti na 2, neku srednju temperaturu i ostaviti polako da se krčka. Unučit će dok se povrće krčka. Sada ćemo iseći paradajz koji smo prethodno ogulili. Znači deda ga stavlja u vrelu vodu do 1 minut, izvadi ga napolje i jednostavno se kožica mnogo lako oguli. Tako da ćemo ga sada iseckati i kasnije kada sve ovo omekša ubaciti u ovu smešu koja se već dinsta. Sio Ember. Evo došao i Peter. Kažem, došao nam je i Peter. Recept za unučić. Tako je. Ovo je dobra. Vidom treba paziti na prste. Apsolutno. Upravo sam to rekao da su mi noževi strašno oštri. I ukoliko se ne pazi, za sekund se čovjek povredi. Možda će biti ukusnije jelo ako se povredi. Neće sigurno. Sada ćemo iseckati beli luk, dok Petar viča št. Taylor. Luca, šta ti kažeš? Idemo beli luk. Mešamo. I nemojte zaboraviti, ovo je začin jako kvalitetan što se koristi u novije vreme. Bršljan. Ni slučajno, bršljan je otrovan.
To je to. I ono što je neizostavno jeste pečena paprika. Pečena paprika. Ona ide kasnije sa paradajzom. Dodat ćemo samo malo vode, jer je počeo dole polako da lepi. Ne treba mnogo, malo. Dodat ćemo pečenu papriku koju smo isekli. Ostavit ćemo ovo da krčka jedno 10 minuta i onda ćemo ubaciti meso, pokriti i smanjiti skroz. To mora biti bar malo žuto, malo. Tako da ćemo dodati moj proizvod, neka vrsta ljutenice. Uglavnom to je mlevena feferona, konzervirana solju. Sa soli nemojte pretjerivati jer je meso samo po sebi slano, obzirom da smo ga začinili preroštiljem. Sol možemo dodati na samom kraju. Ovo je odlično. Ostavit ćemo da se grčka meso. I praktično mućkalica leskovačka nije ništa drugo nego naš đuveč koji ima notu dima zbog toga što koristimo meso sa roštilja. Ja sam čitao svakojake mitove, odnosno priča o tome kako je nastala leskovačka mućkalica u kojoj se spominje čak i Marija Terezija i tako dalje. Ovo jelo je nastalo čisto iz ekonomskih razloga kada imate ostatke hrane da ih ne pobacate. Car Josip II je to smislio. Evo, Peter ne može a da ne doda neki komentar. Uglavnom, I drug Tito je isto to radio. i drugu Titu se kuvala mućkalica, leskovačka, hteo je da proba. Ali son te bilo, ali... Da, ali ovakvu ni on nije jeo. Ovakvu ni on nije jeo. Već se osjeća miris dima sa mesa. Da se ovo jelo napravilo u Vojvodini, zvalo bi se dimljeni gulaš. Ne gulaš, dimljeni đuveč. Tako bi se zvalo. Poklopit ćemo ga i ostaviti da se kuva dalje. Na minimumu narednih 30 do 50 minuta, može čak i sat na sasvim laganoj vatri. Dodat ćemo malo soli, pošto sam probao i vidim da nije dovoljno slano, ali ne pretjerano, bolje soliti nekoliko puta. Znači, ovo je na minimalnoj temperaturi, pošto se radi o posudi od livenog gvožđa. Ona jako dobro prenosi toplinu, tako da je čak i na jedinici dovoljno toplo da bi to polako vrilo i krčkalo. Sad ćemo staviti u tanjir.
Ovo jelo je odlično. Preporučujem unučići. Ako vam ostane mesa od roštilja, skuvajte mućkalicu. Na ovakav način, kao što sam vam pokazao, nećete promašiti. Prijetno.